Tvrdi da bi je ubila na spavanju Maja u strahu zbog Anelinog ponašanja. Ne želi mi dobro Maja Marinković posljednjih dana, u sukobu je sa učesnicom Aneli Ahmić, novom reality devojkom Marka Janjuševića Janjuša. Dok je Maja tvrdila kako ne postoji nikakva mržnja prema Ahmićevoj, a u stvari je sada priča totalno dugačija. Vidjela sam malo pre kako me Aneli gleda, to je bila strašna situacija. Videlo se da mi ne želi ništa dobro, toliko je kivna na mene, da bi me ubila na spavanju tvrdila je Maja, ne može očima da me gleda, devojka je u kompletnom haosu jer je Janjuš ne primećuje. Čim sam ušla ovde rekla sam joj da će da mi se vrati, ali se onda desila tragedija i jasno mi je što je ispalo ovako kako je ispalo. Ne vredi, neću da se svađam sa njom, ali ako je još jednom budem uhvatila da mi prevrće očima ili da me gleda kao neka aspida, naravno da ću da reagujem, pričala je Maja, a Lepi Mića se nadovezao. Ti ne treba da se obaziraš na te stvari. Šta god ja mislila ona o tebi, treba da se izdigneš iznad situacije. Nemaš ništa od toga što ćeš da se svađaš sa Aneli. Posle će Janjuš obe da zamrzi savjetovao ju je Mića. Maja je odmah poklopila miću, pa mu je rekla da je nemoguće da se to desi. Varaš se ako misliš da će Janjuš ikad da se otkači od mene. Mi imamo strast, a ono što ima Saneli sa je samo reality priča koja ima rok trajanja. Evo vidjet ćete, samo pazite šta je Maja rekla pričala je Starleta kroz smeh. Za najnovije vesti kliknite zvon s like i subscribe.